Ambasador Košar uputio je čestitke Brnabić povodom preuzimanja nove dužnosti izražavajući nadu da će njen mandat dodatno ojačati odnos između Srbije i Francuske. Brnabić je istakla da bilateralni odnosi beleže izuzetan nivo zahvaljujući uspešnom strateškom partnerstvu koje ove godine beleži 185 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa između Srbije i Francuske. Ona je posebno naglasila uspeh posete predsednika Srbije Aleksandra Vučića Francuskoj kao i susret sa predsednikom Emanuelom Macron onom koji su, kako je ocenila, od velikog značaja za dalje korake u napređenju odnose između dve zemlje. Brnabić je zahvalila na podršci Francuske za izbor Srbije za predsedavajuću globalnog partnerstva za veštačku inteligenciju za 2025. godinu, ističući važnost tog partnerstva za Srbiju. Na sastanku je bilo reči o pokretanju političkog dialoga radi unapređenja izbornih procesa i jačanja demokratije kao i formiranju radne grupe koja radi na implementaciji preporuka odira i istaknut značaj aktivnog aktivnog učešća organizacija civilnog društva u procesu unapređenja izbornog procesa. Košari je još jednom naglasio posvećenost Francuske daljem jačanju odnosa sa Srbijom, ističući da će nastaviti da podržava Srbiju na njenom evropskom putu. On je naglasio da je važnost nastavka dialoga i saradnje u svim oblastima od zajedničkog interesa i izrazio uverenje da će saradnje između dve zemlje nastaviti da se razvija na obostranu korist.